Pozdrav svima ljudi, ja sam Tavi i dobrodošli u novu epizodu. U današnjoj epizodi igramo Rocket League i možda otključavamo neki paintovani item. Tako da, bit će veoma uzbudljivo, nadam se da ćete da uživate i upadamo u prvi game. Prvi game igramo protiv Gamer XP12, igra na PlayStationu. Vjerovatno, ne znam. Ovo je što pričam. Nisam znao da je ovdje pričan. To je to. Zatio sam ko ptica. Te, kako sam se sjabao. To. Ne znam malo. Inače, ako niste znali, znači krećemo daily upload. Juče izašao jedan video. I danas... Danas, evo ga ovaj, a sutra će da vidimo koji će video da izađe. Možda imam ideju da izađe Jump King. To je onaj King koji skače, koji je gledao live, upalio sam ga nešto pred kraj. E, primio sam ga. I još šta je bro. Biće vjerojatno Jump King, tako da biće veoma uzbudljivo. Ja se nadam. A sad mi se skoncentrišemo na game. Jer gubim. To je to. Omašiću ja sad, neću, a? To je to. Što bre? Ladno je on sam sebi dao gol, inače udarilo bi u jednu stativu i odbilo bi se od druge. 100% kada ne kažem. Ako sad ne bude krenuo, to je... A, kaki bre, to je to kad sam omašio. Ništa je ne laze, odigrat ćemo dva gejma čisto da bude parno, da ne bude samo jedan gej. A nisam ti ja druži od juče što bi se rekao. Nego sam od preključa. I on dan više. Jujujujuj, šta je ovdje sad bilo Stefane. Dobro, sad će ga mi čekamo. Čekamo, mislim da mi priđe. Ništa, evo, maši se. Ne. To je to. Evo ga, go. Kako se zezno, nije imao turbo i prešao se, ja sam mogu pre da dođem do gola nego on i dao sam mu go. Ne, neće on sad možda meni. Ovo se odbija. Nije, to je to. A evo ga tu odmah. Na desi pošao bre. Kako sam ga odbranio bre. Niko mi bre. Ne znam što radim, pustite mi. Wow. Vidiš što li je pukao, zaletio sam se. Kako ste vi, šta vi radite, malo se ispričamo. Ja evo dobro sam, ble malo igram Rocket League. Radim nešto za školu i tako, zanimljivo. Ovaj karantin je meni barem, ne znam za vas, meni je barem zanimljiv. Ajde. Malo. Inače, velika promjena je što sad igram na džojstiku. Pre sam igrao, mislim, na tastaturi ako se sjećate. A sad se igra na džojstiku. I jo, Stefane. Pa ti si debil, bre. Šta sam ja sad ovdje uradio, sad ću god da primim. Pa hvala Bogu što bi se rekao kad si bil me stoliki, brate, hvala Bogu da si ga primio, aj. Bože me sačuvaj, čist god da omašim, pa dobro da sam ga primio. Vidi dok se okrenem ja pola sata.
Udarim ovako. I omašiš celu loptu, tako je. Uči, nemojte mene da decu da slušate. Mislim, ne znam ja da ovo igram i dalje. To ako me nešto nekad. Možda, nikad. Tako? Ne, pusti. Pokušavam ja nešto tu da uradim. Bom, bom. To je to. Ulazi. Ne, neće. Neće. Mrš pre. To je to. To je to. Ejlo. Ili realno, ljudi, alo? Šta je ovo, kako je ovo moguće, mislim? Bože! To je to. U posljednjih 10 sekundi Stefan postiže go i hoće verovatno da bude pobjeda, daj Bože. Ako sad nešto ne izbotujem i... Na primjer, ovo. To je to. A, što si bre pipnuo bre? Idemo GG. Good game što bi se reklo. I ovo je prva pobjeda. Vidjet ćemo da li možemo da pobedimo i drugi put. Ako budemo pobedili, trebalo bi da pređemo Battle Pass, mislim sljedeći tier, i da dobijemo neki paint on. Pa ćete i vi da vidite. Šta će to bude jer nam fali, mislim, ili challenge neki da uradi. Mislim, sa ovaj vik sam uradio. Ali za ovo, ovo ne mogu, ovaj get 15 saves, to mora da igram competitive. U sljedećoj epizodi Rocket League-a cijepamo competitive, znači igramo ranked, da vidimo da li mogu da se dignem iznad bronze. Hehe. Bio sam bre, kad sam igrao, bio sam silver pa sam pao u bronzu. Ko... Ko noob neki. Evo ga. Hrelgard bot. Evo je bot. Jer je bot ili je teo samo da napiše da je... Ne, ne, možda nije bot. Ne bih rekao da je bot. Yit. Dobro, i on igra na PlayStation. Pa naravno, naravno druž. Malo da te lupim sa strane jer to volim. Idemo polako. Uzam malo bre. I jao, i jao. On se sad, on gleda samo i smije se, on čeka samo. Aaaa bre džabe, čekaj, druže, zabio sam ti ga, znaš kako, vidite, vidite, ovo mora da vidimo. Da vidimo iz druge perspektive, gledajte. Udario sam i samo pljas, pljas. Idemo. Idemo, daleko. Dobro, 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 Stefan. Shvatili smo. Pukao si. Ne, ne, ne. To je to, Stefane, to je taj rad prstiju kad si toliko debilan. Šta no problem, brat? Ne znam, da mi ti čitaš misle, a? Šta bre no problem, bre? Ne znam da li ne čuo, vjerojatno jeste. Ne znam zašto je Psyonix dodao da može se priča između timova. Šta je ovo bilo, lele, ja sam skipao. Idemo, kaj je tanks. Lupio loptu, zaleteo se i samo ga puf lupio, brate. Lopta ustala u neverici. Ne, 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 ovo ide go. Au, sine, pa ti se bodeš. Ovo udara, pada. Ovaj je počeo da leti, dobro je. Omašio letenje svoje.
Zašto se čuje ovaj UFO, brate? Kako nelagodno zvuči. Izgleda da je on tek skoro kupio Battle Pass, pa sad. Mislim, ne zove se to Battle Pass, zove se Rocket Pass, ali ono, radije ću ga zove Battle Pass nego drugačije. Mislim, lakše mi je, ko će još da kaže Rocket Pass? Te dobre za malo. Ovaj je samo, ti si samo čekao, druže. Druže, to nije fair, druže. Alo. Koja fora, alo, Beži bre. Šta kao čekaš i posla ako ja umašim, eto tebe da mi daš go, a? Jel tako, a? Dobro, dobro. Tako će si igramo, dobro. Mogu i ja tako, isto. Evo ti sad omašio. Moj go. Cuj, cuj ti koliko hoćeš. Ja sam ti go dao, ja sam legend, što bi se vidio. Ne, nešto nije telo da mi radi, alo. Ne. Sad ga čekamo. Pokupio je bur, mislim turbo. Eto kad, znači, štedim ga i puknem posle, dopijem go i na kraju ne iskoristim ga ni za šta. Zašto sam ga štedio onda? Hoj, djao. Znači, stvarno, brate. Vidi ga. Ho, nešto te, bro, debiliše se ovdje, vidi ga. Bože, bože, bože. Vidi ovdje. Sad kao nešto leti. To je to, ste vidjeli kakav gost pola terena, ste vidjeli? To što se sad omašio letenje, to je drugo. Idemo, samo jako, samo jako, samo tvrdo. Go, idemo. No problem. Nice shot. Thanks, thanks, manole. Tako je. Samo sad da ne izbotujem, da primim go. Idemo, idemo! Jo, bože šta sam ja mašao. Jo. To je to. Kronovi kao nešto, ali nema ništa toga. Ajde, glupiraj se još malo da primiš i ovaj gol. Toto gol. Jo, da sam na tvom mestu, ja bi se predao. Ali imaš i dalje šanse, mislim da me pobediš. Jer realno, za 56 sekundi ti meni možda da zabiš još dva gola. Iskreno. Ili ja mogu tebi još nekolicinu. To je to. Idemo gol. Ocepamo opet. Nije ti lako, nije ti lako. Popisi na oko. A nije ni meni lako, sad ću primi gol. Vidje ovo. Idemo. Znači još 33 sekunde, on treba mi da dva gola i pobedio je. Mislim izjednačeno. Tehnički je izvodljivo. Te jao bre, aj sad Stefani izbotuj, molim te. Vidiš overtime i da te pobedi bre, debil jel. Evo, čekaj moju grešku.
Znam te, Leo, znam te. Jednom si taj film gledao, neću drugi put. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, to je to, pobjeda. Malo mi fali da pređem level, tako da ništa. Nećete ipak da vidite koju ću paint on item da dobijem. Malo fali. 7000 i ništa. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali. Do sljedećeg klipa, pozdrav!